U kojem trenutku si ti osjetio privlačnost ka istom polu? Da. Pa ja sam to isto znao od malena, samo što sam ja, kod mene malo drugačije, ja sam imao privrženost i ka muškom i ka ženskom polu. Ja sam više bio zbunjen da li sam ja straight ili ne, ili sam gej. Tako da sam ono na kraju kao shvatio da me oba pola privlače. Da si biseksualac, da. Tako? Da. Da. Ali sam na kraju više nagnuo ka svom polu. Kada si upoznao Daniela? Pa i pre toga, ali pre. Kad sam njega upoznao kao to je to. To je da, moja osoba. Jedna zanimljiva stvar je da tipa kao neke njegove bivše devojke mene prate na Instagramu. I ja. Da, ali one tebe nisu znale to za Ivicu. I onda je Ivica meni rekao, ja o ljubavi, tebe prati više mojih bivših devojaka. Kao ono kad je krenuo da lista Instagram.